Ministar prosvete Mladen Šarčević posetio je srednju školu Vuk Karadžić u Sečnju. Njega je dočekala direktorka ove obrazovne ustanove, kao i predsednik Srednjobanatske opštine. Oni su razgovarali o potrebama, potencijalima, planovima i problemima. Mi o sredinama kao što je Sečen intenzivno razmišljamo, jer to su male sredine gde moraju biti fleksibilne kada je obrazovanje na srednjem nivou u pitanju. Znači, ne možete godinama raditi jedne iste smerove, prosto zasitite lokalno tržište, onda deca odlaze u veće centre i dolazi do depopulacije, čak i gašenja odeljenja. To je već problem ne samo Sečnja, nego i mnogih drugih mesta. A drugo, ne možemo školovati samo decu za neproizvodna zanimanja, jer s time ne mogu se zaposlovati. Mislim da moramo mnogo više da se pozabavimo onime što ne samo lokalna sredina zahteva, nego i neka regionalna sredina. Blizina Zrenjanina nije mana, možda bude vrlina. Jer mi smo razgovarali danas i o tome da velika kompanija Linglong je sa nama već imala više razgovora. I tu imamo zahteve za pravljenje profila i kadrova od srednjeg do visokog obrazovanja kroz integrisane programe. I video sam mlad uz kadar, pun energije i znanja, ali smo i pričali o opremi. Sad smo u fazi kada ćemo se baviti opremanjem ne samo informatičkih kabineta. Za osnovne škole smo tu intenzivno radili, sad su srednje škole na redu i to smo se dogovorili da se podnese zahtev, imamo veliku budžetsku liniju za to. I druga stvar su kabineti prirodnih nauka. Srednju školu Vuk Karadžić pohađa 209 učenika. Oni su raspoređeni po smerovima: pravo, administracija, ekonomija, gimnazija i automehaničari. Možemo da kažemo trenutno, ali i dugogodišnji problem ove škole je to što nije legalizovana. Znači, proces je ozakonjenja u toku, očekujemo pomoć i razrešenje ovog našeg problema. Negde nam je to svetla tačka i mnogo se radujemo, i uz pomoć lokalne samouprave očekujemo još više napretka i boljitka za ovu našu sredinu, za ovu našu decu i sve nas. Pored toga, to je sala za fizičko, Sečanj je poznat kao, da kažemo, stecište dobrih sportista. Mi smo jedna od retkih škola koja ima teniski teren, kolega fizičkog je radio projekat, ali nemamo dovoljno sredstava da se ta isti teren održava. Bibliotički prostor, videli ste koliko je mali, kažemo, pretvorio se u skladište, zaista imamo lekturnog fonda, ali nemamo prostora. Zatim informatički kabinet koji postoji, koji imamo dobru mrežu, ali nam nedostaju novi računari. To su, onako da kažem, goreća pitanja. Imamo, da kažemo, i dobrih strana koje sam pomenula i dobrih uslova za rad, ali ovo je nešto što bi unapredilo nastavu i van nastavne aktivnosti koje su takođe zastupljene u školi i veoma onako lepo se radi sa učenicima. Lokalna samouprava pomaže i doprinosi lakšem obrazovanju učenika. Moram da kažem da je ovo za nas istorijski moment, jer je ovo prvi ministar prosvete koji je došao u gimnaziju od kako je sazidana. To nam je velika čast i naravno dolazak ministra znači da vodi računa o malim sredinama, da vodi računa o svim malim učenicima i malim manjim školama i sredinama. Sad, mi smo se neke stvari već izdogovarali, usput napravili smo kontakte i verujem da ćemo postići ciljeve koji su pred nama. Ono što lokalna samouprava radi jeste, to znaju svi već godinama unazad, da su besplatne mjesečne karte za naše srednjoškolce koji putuju iz ostalih mesta u opštinu Sečanj, i mi ćemo tu taj trend nastaviti i gledat ćemo maksimalno da izađemo u susret i pomognemo koliko god je u to u našoj moći. Imamo sjajnu saradnju i dobro. Mnogo malo imamo đaka u osam osnovnih škola. Evo, do današnji podatak koji sam dobio, osmi razred nam završava oko 180 đaka u osam osnovnih škola. Od toga borit ćemo se da i svi 180 upišemo u gimnaziju. Napravili smo neke naše ciljeve. Nadam se da ćemo u tome uspeti u dobrom delu. Ministar Šarčević rekao je da će pomoći kroz projektno finansiranje srednju školu Vuk Karadžić, kako bi se rešili najbitniji problemi.